ovo još jedan pesma za vas. Da, da. E, ovu pesmu možda malo bolje znate. Imamo nešto što ćemo kostiti da odpravamo. Thank you.
Hoćeš u Rasko, dodemo do ovoga. Yeah.
A sada dodala zlatnih plaketa. Znači, zlatne plakete, vidite do proleća. Ja pozivam Milu Mutakić, Veru Cvetanović, Svetlanu Matić, Žaklinu Kostadinović, Radeta Đegovića i Mijogu Ilić da dođu i da prime zlatne plakete Elena Plav. To je zasluga, to je baš zasluga. Ajmo ovako, Mila Mutavić. Vera Cvetanović. Svetlana Matić. Žaklina Kostadinović. Rade Đerković i Mijana Ilić. Ja veli ga pao. Oni su zaslužni za ovaj festival. Hvala vam pokete. Hvala vam puno. A mi ćemo da zamolimo Mijanu Ilić i da okrenemo. Može Mijana? Mijana Ilić peva pesmu je tekst napisao Nedeljko Poparić, muziku Jovan Matano. Dakle, Mijana Ilić, jedan aplauz! Dragi, dragi, ja sam da ću mi pomoći ovom nastupu, sigurno sam, ja to znam, jedan plesni studio 20 odbra da će mi pomoći, možete da dođete. A vi ćete da plešete zajedno sa njima važi. A pesma se zove Patna zvezda, tako da ćete sigurno da počnete neku želju. Thank you.
Zara nam ikali da kažu svoje pesme. Pero ne može da budeš sam. Ona ćemo pozvati Miljanu Stanić i Svetlanu Cetajić. Neka dođe mi, ne? Deca i ptić. Dan se rađa uz ruži svita, nad predelom još vlada tišina. Samo lapor jaga se izgranja, dolazeći s obližnjih planina. Lepe krila, neke rane ptice, privučeni pogled na tu stranu i taj prizor ozvanje mi lice. Jedno ptiče penje se uz granu. Ptić bi hteo da isproba krila zaljubljena u tajne plaveti, al ne dade nevidljiva sila mladom perju da nebom poleti. Gledajući u jata krilata, dočekat će da ojača perje i slobodu da odškrine vrata i poleti u plavo veselje. Gledam ptiče i sećam se priče roditelja u večernje sate i deca naša što na ptiče liče odleteće kada okrilate. Dete, ja znam da vi najviše volite pesme o ljubavi i sportske pesme. Ja ću danas da vam kažem jednu svoju sportsku pesmu. Kao vi, kad sam bio žalostan, pošto potpuno da postanem stvaran atletičar i kako je to bilo, evo vidjet ću pesmu. Teška atletika nije za mene, nije ni lako, to je za ženu. Da bacam kuglu, hteo sam jako. Zbog male kilaže otpadao flaku. Pređem na kopu, to može svako. Kad su me odbili, mnogo sam plakao. Kratke ti ruke, kaže mi trener. Za ovu dijagnozu ne treba sjeme. Da skače s motkom bilo vin, tata bi se dičio, to je moj sin. Motka dugačka, a ja sam lak. Lako je skakati, to može svako. Problem ima, kraj motke stoji, ja se visine udasno boji. Ugledat jamu za tvoku daj, skoči mi daleko, piši kraj. Krenu u zalet, jugnuv ka jami, na pesku se osjećam kao na slami. Trener mi je nežno, milo je obraz, nisi za ovo mali ti odraz. Idem na trčanje, znači me srez, probat ću da trčim stiku čest. Na trećem kruku preskočim banu, pri skoku obnovim povredu staru. Pregledam je brzo doktor Boža, povređe ti misli, miši, zadnja loža. Završim treni i pođem kući, mislio sam da ću od muke pući. U jednom trenu stane mi dah, znam šta ću dalje, igrat ću šah! No, od svih želja najbitnija. U srcu mi pregrš želja, svakodnevne one sitne. U mislima ređam slike, stavljam napred one bitne. Bitni su mi zdravlje, sreća, dragi moji mama, tata. Bitan je moja sveka i tek rođen mali bata. Na toj misli i Tamara, što u školu sa mnom sedi, ona mi je zlatno sunce i srebrni mesec vredi. Od svih želja najbitnija, bila je biće dole, prvenstveno kad poraste, da postane dobar čovek. Hvala. Zdravo, Zetom. A sad pozivamo Miju Šukalo, Milicu Doknić, Žaklinu Kostadinović i Mirjanu Rantović-Luković. Prvo ćemo čuti pesnike, a posle Minju, kako će Minja lepo da nam otpeva nešto. Može Minja, dobro? Izvolite, može da krije. Može, što ne bi mogu, i da se znate šta je ljubav. Pročitat ću vam kako izgleda medveđa ljubav. Od jezera punog vode ostala je samo rupa, skočio je jedan medved da u njemu se okupa. Kad poljubi medvedicu da mu njuška bude čista, šapa će mu meke biti, a
kliznuće da lista. Sredio se medved lepo, po vodu se ogleda, učinit će sve zbog njenog medveđeg pogleda. Krenuo je na sastanak i nervozno diše, a medveđom zadnicom zaljubljeno niše. Kad to vidio prostiće jer ljubav ne glumi, što je druge medveljice ljubio po šumi. Voli medved medveljicu slatku kao med, čak i kad ona kaže glup si ko medved. Ume medved s medveljicom i da se sporečka i tada joj kaže da je debela ko mečka. Dečja sloboda. Vera i sloboda jača svako dete, reče jedno od pesmi Gete. Želja je svakog klinca da šete svog ljubimca. U prirodi dok za loptom trči, pre nego što se uveče u svetel krevet sruči. Mama ponekad brine, čuti, na svoje dete tiho se ljuti. Zaboravlja je naše roditelje kad su bili deca, pa kad ih podsjetimo, to je štrece. Verujte, jako je važno, sreće deteta je nešto više, i o tome treba da se piše. Hvala. Zavičajne skice. I da te izdaju ljudi, i da ti korak poseku, ti imaš svoj kutak, svoje vrde i rege. Pogled s rasvale trešnje na žitno polje žuto, na olujni kišni oblak što prašinu spira putom. Na belutak i dete, na čobanča i psa, na budari za kuće koji sve žele zna. I kada se igraš žmurke sa zecom na mesecu ili valjaš po prašini, juriš sa zmajem uz decu, to nešto prisutno svuda daje ti sreću krila, uljuljkava te u snove ko dobra kućna mila. I kad stupiš u svet, ovde ili negde daleko, ti imaš te da se vratiš kao odrastao neko. I da te izdaju ljudi, i da ti korene poseku, ti imaš svoja brda, svoje šume i reka. Mirise iz detinjstva, najljepše snopatice, pogled kroz prozor kuće na zavičajne skice. Hvala. Minja, hoćemo da čujemo nešto? Zovite, sedite, a sada Minja Šugao, izvoli. Kad pomislim na tebe,
E, sada ćemo da pozovemo i naše goste iz Vukovara. Još jednom da nam neko lepo odpraše. Dakle, jedna pauz, jedna je! Pokušat ću nešto u glave,
vas malo nervosti zbog svega. Volim jednog druga ko rođenog brata, stalno su ga tukli mama i tata, zbog toga je počeo strah da muca, plače u krevetu i snu da buca, stidio se svakoga, bio je povučen, stidao se sebe i najgore obučen, deca su ga gurala kao da je čigra, niko nije hteo sa njim da se igra. Jednom ode do reke i htede da skoči, zlurade ga dečije i ispratiše oči, hajde skači, šta se važan, praviš bar da se nasmemo, ako se udaviš. Kad vidiš šta rade, hrabro priđe k njemu, u očima vide tugu prevolenu, zagrli ga bratski povika klasno, sram neka vas bude, šta vam nije jasno. Od tada smo postali dva najbolje druga, nikad nije više bio nekom sluga, štitio sam druga, kako god sam znao, od svega što imam, pola sam mu dao. Majka šalje hranu kad krenem iz doma, nosi sine, kaže, da jede siroma. Pored mene niko da ga gurne niti štipne, niko nije smeo čak ni da ga pipne. Završi se škola, ode drug od mene, došlo vreme da svako svojim putem krene. Moj drug ode daleko da još tiče znanje, a ja ostav u selu da radim imanje. Prođeše godine, brzo, kao vetar, čujem da je moj drug već postao lekar, a ja se razboleh i nema mi leka, da bar vidim druga, makar iz daleka. Jednog dana, neko na vratima kuca, čujem poznat glas što više ne muca, iz daleka dođu pomoć da ti pružim, došao sam, brate, da ti se odužim. Hvala da krenam, Miroslav iz Bogu. Dragi moji, gradi svoje dolozi, jer bar u Baru živi stara Masina, jedna od 13 je Masina na svijetu, na Mirović kod nas u Baru, pa Lenu na Isusovom grobu. Ja donosim blagoslov stare Masine svima vama, posebno Nedeljku Poparjiću koji je laureat stare Masine, inače moj veliki, dragi prijatelj, izdavač i tako dalje. Sada je institut u Istanbulu utvrdio da je stara Masina najstarija, da je stara 2240 godina, pa i vi dugo, dugo da živite. Dječje zapovijesti. Prvo i prvo morate znati, životu se beskrajno radovati. Drugo i drugo morate htjeti, život i više od najviše voljeti. Treće i treće uz malo sreće i vas život tako voljeće. Četvrto i prvo činite čuda da biste pomalo bili svuda. Peto i drugo sve se oprašta ako vas vodi blistava mašta. Šesto i treće, čuvajte snove za neke svoje drugove nove. Sedmo i osmo, kad ljubav broji, ništa važnije ne postoji. Osmo i deveto, i na oblaku, čuvajte letele u samaku. Deveto i uvijek, svijet se ruši, ako nemate nekog u duši. I deseto i zauvijek, ako umijete, iz vas neće pobjeći dijete. Živjeli. Hvala. Pozivamo pesnike Dragoljuba Stankovića, Svetanu Matić i Vlasu Cenića da dođe u Zvolite Svetanu. Poštovana deca, dozvolite mi da vam prenesem srdečne pozdrave vaših vršnjaka iz Beča. Jedne pesmice koja se zove Sanja. Uskoro je devet,
mladi mu sanja, pamet mu sve manja. Hej, nesrećni druže, razne priče druže, sanja je na plaži, drugog momka traži. Drugari, moju pesmu je već rekao naš i vaš prijatelj Branko Balović, odnosno Đuro Palica. Je bilo dobro? Hvala. A ja ću sad samo da vas pozdravim. Neko šeta kroz Save, neko bere poljsko cveće, vi dođoste iz daleka na Vitezovo proleće. Nagrade su podeljene. Zaslužnima zna se. Diplome će lepe, vitrine da krase. Pesnici su ovde. Svi koji jedan pišu, za svakog će od vas pesmu da napišu. Deco, dobrodošli pod Vitezov Krović. Pozdravljam vas od srca, Dragoljub Stanković. Hvala, ljudi. E, vreme malo da zaigramo plesna grupa Fly tu, pa da im podrimo aplauzom, dakle, plesna grupa Fly. Tata se ponosno sve vreme smeška.
I meni je postalo na kraju jasno da je za reklamaciju suviše kasno. Pa sad se ipak i ja veselim, neću bar morati s njim lutke da delim. Hvala. Život pleše u nama, uzima nam i dalje. Zaboravlja se Bog od ljubav u nama i dalje. Kada se čuda dese, život dobije smisao. Jedno se srce probudilo i plačom se potpisalo. Pleši po nogama sine, vetar nosi zaspale tuše. Osmehom obrim drugu, malo je sad najviše. Zavoli tragove naše, da živimo kroz tebe dugo, pa nas produži, pa nas oduži, šta drugo. Hvala. Nema da li tu još je Boče iz Užica, Anica Cvetković, da li je tu? Evo je, jedan aplauz moj. Anica je isto mlada muzička nada, danas ste vidjeli nekoliko budućih velikih zvezda. Anica je jedna ovdje. Izvolite. Anica Thank you.
Košća iz Užica. Molim bih Tijanu Vučetić da nam otpeva Vidovdan, da svi zapojamo Vidovdan, jel može? Ajde, svi, spremite se vi do isto, da zapojamo Vidovdan. Yeah.
vam kažem, malo se program odužio, a sada počinje pesnički maraton. Dakle, najbolji pesnici Srbije su tu. Nedeljko je zamolio sve pesnike koji nisu govorili da stanu ovde jedan pored drugog. Znači, polako jedan do drugi da prilaze mikrofon, da kažu ime i prezime i svoju pesmu. Ovo su deca, ajmo jedan aplauz. Znači, danas imate 90 najboljih pesnika u Srbiji. Znači, jedan po jedan kažete svoje pesme, ali prvo ime i prezime. A vi uživajte. Iza Svetog Save, Loza Srpska lista. Deci su ko poluka ta imena čista, idejo i slava što im život krase, pesmo njima u čast, mi pusti smo glase. Filip Višnji slavni, stari Gustav slepi, za budućnost roda dok stih priča strepi, i uz gusma svoje, epske pesme peva, da bez sloge Srbima spasenja nema. Petrović Njegoš, Gorski vijen slete, na visokom ločenu stih ga njegov srete, pera seže svoje dok piše u šaci, na muci se pravi, poznaju junaci. Vukarađu srpski je vječnik dok piše, svaka reč ko blago za narod je više. U azbuku slova, ćirilična kuje, u svakome slovu jedan glas se čuje. Nadeža Petrović u mandilu leči, vojnika ranjeno što bolu lepječi, četkicom i bojom večno se piše, kosovskih božura na platno sve više. Pomilovanje traži stradalnog roda i krvavo piše bajku svog naroda. Kad se više ne broji ni vreme na sate, desanti će maksimo više pesme da se vrate. Možda među vama neko sličan raste, pa će slavno preti jednom da nadraste. U tome pomozi nama Sveti Savo, svetiteljski, svetitelju srpski najumija glavo. Da nam se slavni preci ne postide, već raduju dela dobra kad nam vide. U ljubavi da živimo, i veri, i slozi, blagoslovi Sveti Savo, i ti nam pomozi. Dobar dan, jedan pozdrav iz Pančeva. Zovem se Nada Mali, prošitat ću vam pesmu Luna. Pesma je o devojčici, koja je takođe iz Pančeva i koja mi je inspirisala da napišem pesmu. Luna. Nedavno sam upoznala Lunu, ko priča puno. Lepe kupence, neštije od mesečevog zraka i od trenom požele da sam vaka. Dok se raduje kornjači, kaže Nadica i osmih joj ne silazi sa ljubica. Kroz godinu dana ponovno sam zrela Lunu, on istu Lunu, Oh,